Krenite sa mnom na zapad. Otkriću vam recept za komplet lepinju. Šta je sa farmericama u Novom Pazaru? Ja ne znam kako bismo se mi ponašali, da li bismo umeli da se ponašamo da nije kriza. Vidjet ćete gde se prave dresovi u Arilju. Mi ne možemo postati Benetton preko noći. Da li su maline i dalje dobar biznis? Kako u Šapcu izgleda granična linija između privatnog i državnog? I gde se jede najbolja teletina pod Sačom?